i naravno pošto sledi asfaltiranje, naša želja je da sad potpuno zamenimo vodovodnu mrežu. Znači, glavna ulica je negde oko 600 metara, ona će biti asfaltirana, ali ono što možda nismo planirali, bar ne u prvi mak, to su i ovi sokaci. Znači, samo jedan od ovih sokaka ima dužinu od 70 metara, ima ih nekoliko, znači preko 200-300 metara će vratno biti nekih dodatnih radova. Ali ne radi se svaki dan ovakvi radovi, znači, eto, želje da infrastrukturno uredimo ovaj deo grada i što se tiče javnog preduzeća vodovodne kanalizacije, mi ćemo naravno uspešno da završimo. Okvirno negde oko 3.600.000, ali istrebno ćemo tada nismo računali na ove sokake, znači bit će sigurno više nego što je ova cifra koja. Kada uzmete i priključne vodove u pitanju sa ovim sokacima, koliko je to ukupno dužina vodovodne mreže koja će biti zamenjena? Biće negde oko 1000 metara, znači ukupna dužina ulici, što svim kažem. Znači moramo da računamo da, kada kažem zamena vodovodne mreže, ne čini samo glavna mreža, nego do svake kuće mora da dođe priključni voz, znači preko ulice, biće negde oko 1000 metara ukupno u ulici.